Ako Bog da. Išao ciganin putem i sretne seljaka znanca. Kuda ideš, cigo? Upita ga ovaj. A ciganin će na to. Idem na pazar da kupim magare. Ej, kako ću ga uzjahati i pevajući se vratiti kući. Seljak se nasmeši, odbije 2-3 dima iz lule i reče: nikad se ne veseli unapred, već najpre reci, ako Bog da. Na to će ciga: eto novaca u kesi, pa što da još govorim ako Bog da. Gde su novci, tu će biti i magare. Seljak klimnu glavom, strese ramenima, pa ode desno, a ciga levo. Na pazaru hoda tamo amo, pogodi krasno, snažno magare. Posegne u nedra da plati, no tada opazi jedan da nema ni kese, ni novaca. Nekomu u vrevi ukrade i jedno i drugo. Kukao i jaukao, bilo mu žao ostaviti tako lepo, zdravo i jako magare. Vrati se dakle praznoruk i peške. Sreo ga opet znanac koji ga zapita: a gde ti je magare? Kud si pošao? Ciga uzdahne: ako Bog da, idem kući, ako Bog da, ukradoše mi pare, ako Bog da, preseli novci onome ko mi ih je uzeo. Tako se ciga naučio govoriti ako Bog da, pre svakog posla.